Skyup Airlines, Boeing 737-800, Tivat, Lavov. Ne, iz Kijev, nemam pojma. Mislim da je za Lavov. Evo ga. Snim. Ovaj će nisko, ovaj će nisko! Boga mi oče nisko! Evo ga. Boga mi jest nisko. Ovaj se kasno podigao. Baš se kasno podigao ovaj. Baš je nisko bio. Ovaj nekako se kasno podigao. Kasno poleteo.